Pozdrav svima, dobroveče i dobrodošli u novi webinar. Moje ime je Dimitrije Ostojić i večeras pričamo o edukaciji, formalnoj i neformalnoj edukaciji sa Danilom. Danilo iz Dafeda. Danilo, dobroveče. Ćao svima, baš mi je drago što vidim broj, da vas ima u tolikom broju. Hvala svima vama što ste odvojili ovo vreme prvenstveno za sebe, što ćete biti sa nama dvojicom večeras ovde uživo i što ćete eventualno i sami da učestvujete u celoj ovoj diskusiji. Kao što znate, sa vaše desne strane nalazi se chat box, slobodno postavljate pitanja, Danilo i ja ćemo na kraju ovog webinara i odgovoriti na sva vaša pitanja. Vidim da vas ima sa svih strana, čak i iz Vancouvera nas ljudi gledaju trenutno live. Koje je vreme sad u Vancouveru, Luka? Napiši nam u chat boxe, čisto da znamo da li si poranio da nas slušaš ili negde neki... Ostavi ti nama adresu, meni se ide u taj grad, brutalan je. Ima li grtalice? Boga mi, kod njih je poprilično kao u Novom Sadu temperatura, čini mi se ili tako nešto. Ovako, pre nego što krenemo, kao što rekoh, danas pričamo o tome koliko je bitno da radite na sebi, koliko je bitno da radite na sopstvenoj edukaciji kroz neke neformalne kanale edukacije. Upravo zbog toga sam i izabrao Danila kao gosta, pošto je Danilo jedan od osnivača Dafeda. Danilo, reci nam malo više o sebi, reci nam malo više o Dafedu, čisto uvedi nas u priču da ljudi vide ko to večeras ovde. Da, pa naravno, pre svega, ajde nešto o sebi, pa ću onda o Dafedu. Znači, ja sam u IT-u, tako, bavim se ovim poslom već skoro 8 godina. Radio sam u 2 jake novosadske IT firme, onda sam odlučio da otvorim svoju. Paralelno s tim, Dafed je nastao u jednoj od tih firmi. Mislim, tu je započeo svoju priču. Kasnije je izašao iz te firme i onda smo formirali organizaciju, ali pored mene u Dafedu ima još dosta ljudi, dosta entuzijasta koji, eto, upravo u tome vide svoj neki benefit i vide neku svoju vrednost. Tako da, pored mene, jedan osnivač, znači Dafeda je i Stanislava Stojanović, ali ima tu naravno još ljudi koji nam asistiraju u sadržaju, u fotografiji, u blogovanju, u tweetovanju. Ja sad ne bih da sad sve nabrajamo, ali Dafed je upravo nastao oko tog nekog sukoba mišljenja. Nastao je oko toga da smo mi hteli da, ja i moja koleginica tada u novosadskoj firmi Vega, smo hteli da idemo u 2 različita pravca što se tiče tehnologije i pristupa rada. I onda smo rekli, ajde da zovemo i druge ljude i da sa njima zajedno prodiskutujemo šta oni misle kojom pravcu treba ići. I onda je sve to tako krenulo. Jedino su ljudi došli i svi su imali svoje viđenja, svi su probali to nešto i onda su na osnovu toga iznosili svoje mišljenja. I tako je pokrenut Dafed. I u početku je to bilo meetup grupe u krug, a kasnije onda prešlo na to da se pojavljivalo sve više i više ljudi i morali smo da pređemo u formu da imamo predavača. Tako da, eto, to je neka ukratka priča o tome kako je Dafed krenuo. Tako da... Ok, hvala Danilo. U principu, zašto si ti večeras ovde sa nama je upravo da pričamo o tom nekom neformalnom obrazovanju, kako ste vi rasli sa Dafedom i kako ste vi jednostavno radili na sebi individualno kroz sve te razgovore i kroz sva ta predavanja. Pa zapravo, svakako da kad pravimo neki događaj koji definitivno nam je pomogao da shvatimo da možemo mnogo više u životu. Mislim, shvatiš da možeš mnogo više kad na te naše događaje koji su besplatni, znači to jako često moramo da napomenemo da su događaji besplatni koje organizujemo. Mislim, organizujemo mi kurseve razne, ali glavni Dafed događaj je besplatan i mi prosto smo u početku taj događaj plaćali svoj džepova, kasnije su tu priključile firme u koji su tome videli svoj benefit za svoju promociju i tako su krenuli i oni da nas podržavaju. I zapravo kad smo videli, u jednom momentu ja sam se odvojio iz Vege u kojoj sam radio, pokrenuo sam svoju i
između ostalog imao sam taj uzak krug ljudi koji jeste iz IT-a, ali s njima sam se družio privatno, ali sam teo da se vidim i sa svim ostalim drugarima. Pa je onda zapravo tu i još jedna potreba koja je stvorena, a to je, ajde imamo taj događaj gde ćemo sad svi dolaziti tu i onda tu mogu da sretnem i tebe i sve druge ljude i tu možemo da popričamo još malo, pošto je jako teško da se svi sa svakim posebno viđamo. Evo i webinari su sjajna stvar upravo zbog toga, sad ne moram ni da odem fizički, mada meni do duše taj lični kontakt jako puno znači, tako da žao mi je zbog webinara, ali ja bi ipak kako uvek volao više ta lična okupljanja, ali svako da mi je strava ova priča i da podržavam, tako da. Znači, u principu spojili ste lepo i korisno, i edukaciju i druženje. Da. Sad ono što je, kao ljudi često ne razumiju koji su to benefiti, iako mi finansijski mi nemamo finansijske benefite iz toga, apsolutno. Znači, mi imamo legalne poslove, svi koji doprinose DAFED-u imaju svoje poslove stalne, da li uglavnom u IT-u, većina, i ovo nam je nešto što nam donosi one druge benefite, a to su neverovatni kontakti, znači sve ljude kojima se ja divio u mojoj sredini, koji su bili, tako reći, neka vrsta idola, su sad moji prijatelji kroz DAFED, zato što sad imam priliku da ih upoznam, da pričamo s njima, da razmenjujemo ideje, da budu predavači na našim događajima. Preko DAFED-a sam došao do klijenata, tako što su ljudi došli, vidim da vi okupljate ovde dizajnere, nama treba dizajn za proizvod. Ja sam prvo logično sebe ponudio, onda ako mi se nije dopadala priča, nudio sam drugima. Ja sam smatrao da imam taj benefit da mogu prvi da razgovaram sa tim potencijalnim klijentom. Tako da. I svakako nam ako ništa, više samopouzdanje nam je mnogome, jer i u sferama van IT-a, što mi je izuzetno drago, jer uglavnom kad spomenemo IT, vama je lako, ali ja bih baš volio da pomognemo ljudima van IT-a i drago mi je što nas ljudi prepoznaju i van IT-a i vide da smo mi neko ko pokušava nešto da izgradi, da spoji zajednicu, da utiče i na druge te neke društvene promene i stvari oko sebe. I definitivno smatramo da ako novac je moć koja može da vam omogući da utičete na neke društvene promene, ali društveni uticaj je logično nešto što može da vam donese taj benefit, da možete da utičete na neke društvene promene, što je meni lično izuzetno bitno. Pošto ja često kažem za sebe, kad me pitaju, kad ne mogu da shvate zašto radim DAFED, ja onda kažem, želim da imam svoju ulicu u svom gradu za života, da dobijem svoju ulicu, nema veze, može biti slepa u nekom lošijem delu grada. Neki prolaz. Neki prolaz, bilo šta. Danilo, večeras sa tobom pričamo o obrazovanju i ajde krenemo od samog početka, formalno i neformalno obrazovanje. Po tvojom mišljenju, koji su koristi i mane formalnog, a koje su koristi i mane neformalnog obrazovanja? Da. Mislim, vi propagirate neformalno obrazovanje u okviru DAFED-a, ali reci mi sad uglavnom ljudi iz IT-a su ljudi koji su završili fakultete, jednostavno, uglavnom, bar ovi na nekim senior nivoima. Čisto me interesuje koje je tvoje stav oko toga i šta misliš da je prednost, šta misliš da je manje? Pa mislim, kao i svaka druga oblast, svakom bi nekom našao i prednosti i mane. Ako krenemo od tog formalnog obrazovanja, ja mislim da i pre samog tog, i za vreme Jugoslavije, kad je ono bilo sve, završiš faks, zaposliš se, sve to, da je zapravo već tad obrazovanje krenulo da kasni za profesijama. Jer profesije su zapravo nikad nisu jasno definisane. Mislim da su profesije više definisane zbog onih ljudi koji se bave edukacijom. Pa eto, kažu, on je specijalista za to. Meni ono što je najnekako teže prihvatiti da se ljudi osjećaju ako su to studirali da to moraju da rade. Znaš kao, dajte, otrgnite se više tog formaliteta da je to što su studirali morate da radite. Uklopite to sa još nekim, pa možda ćete se bolje baviti tim. Recimo, formalno obrazovanje i hobi, pa ćete doći do toga da ćete izmisliti neko novo radno mesto. Mana tog formalnog obrazovanja što je jako sporo prati privredne promene. I nemoguće je da imamo, znači kad se pojavi neki obrazovni profil, nemoguće je da bude adekvatan, kad taj student završi fakultet, da bude adekvatan za to vreme
kad on završi. Tako da, ja bi prvo te obrazovne profile zvao vrlo apstraktno, znaš, u smislu, delio bi ljude na one kojima više leži neke logičke, matematičke stvari, kreativne stvari ili tako na taj način. Praktično razvijao te pojedine elemente kod ljudi. Tako je. I onda bi se formirale grupe na osnovu toga šta te zanima. Ako zanima te kreativna stvar u smislu ne umetnosti, nego primenjenog dizajna, onda bi se to išlo u tom pravcu web dizajna, u pravcu gde bi predavači, ali nekako uvijek mi je krivo što u formalnom obrazovanju nema ljudi koji su materi, jer ti ljudi su, kao što sad imamo recimo problem u zdravstvu, ljudi koji nas leče postali su više administrativni radnici. Kad dođem kod lekara, on više gleda u kompjuter nego što gleda u mene. Tako i u formalnom obrazovanju. Više gleda dok se isprozivaju svi kad počne predavanje, dok se zaključe dok se neke ocene daju, dok se neke stvari, jako malo vremena ostaje za to. Tako da, ja bih nekako takođe radio na tome da se to rastereti, ta neka administrativna forma i da se ti ljudi koji se bave tom vrstom obrazovanja budu bliži privredi ili da tako kažem da deo svog vremena rade u privredi. Sad ovo možda zvuči malo, ja recimo nisam završio, ja sam zbog naziva web dizajn, hteo sam da upišem grafičko inženjerstvo i dizajn i onda kad sam video smer web dizajn na Visokoj tehničkoj školi, to je to bilo. To je samo jedino što je postojalo za mene, jer sam u svojoj srednjoj školi imao prilike da imam vrlo razumne ljude koji su me edukovali, da smo imali sekciju neku na kojoj smo se mi u sred mašinske škole bavili web dizajnom. I onda se meni to dopalo i ja sam već onda imao izgrađeno to viđenje šta bih ja to otprilike želeo. I onda kad sam vidio to web dizajn, odmah sam želeo da upadnem na to. I sad mi je drago, iako nisam to završio, strava je što ta viša bila, onako fokusirala se samo na taj web dizajn, nije nas davila ostalim nekim predmetima koji nas ne interesuju toliko. I evo, sad oni pokušavaju, ja na neku ruku pokušavam da držim tamo neka neformalna predavanja u sklopu takve jedne institucije, tako da... Ne bi li ti dali diplomu na kraju? Pa, ne znam, mislim da se to neće dogoditi, da će ipak mora da nauči ti da 2-3 ispita, tako da, ali sve je to okej, tako da, eto, želim, završit ću zato što, eto, 3 godine sam bio tamo, pa sve kao da ne bih to bacio i da, eto, otkud znam, ali definitivno fakultet mi je dao vreme, ako ništa dao mi je vreme da se bavim onim što volim, nije bio težak, neko je sve to lako prošlo i recimo ta više izbacila jako puno kvalitetnih ljudi u dizajnu, znam mnogo ljudi koji su išli na tu višu, tako da, sad, što se tiče, ajde pređemo sa formalno, neformalno, bio sam par puta strog prema sebi kad me ljudi pitaju, koji kurs da upišem, nemoj ni jedan, uči sam, i onda sam skontao da sam u jednom delu života zapravo ja išao na kurseve, išao sam na 2 kursa, tada je bilo aktuelna Smart School, je bio tad aktuelan, sad ovo zvuči kao reklama, ali ne, tad je meni pomoglo, znači ne promovišem sad ništa, neko držim se ograđeno, jer ne znam kakav je sam taj kurs. I tad sam išao na to i ti ljudi su definitivno bili i fakultetski obrazovani i sad su menadžeri u IT firmama, ali to su bili ti prvi koraci i sad vidim da dosta, žao mi je što se to dešava, recimo neformalno obrazovanje jako često pokreću ljudi koji nemaju veze sa tom vrstom posla, što mi je jako žao, recimo. U IT-u se to dešava zato što ljudi su osetili tu da ima novaca i razni ljudi pokušavaju da pokrenu kurseve u IT-u, I onda mi to, ide mi na živce iz 2 razloga, zato što će to uticati negativno i na kurseve koje organizujemo mi u sklopu DAFED-a, jer ono što je specifično u sklopu kurseva koje organizujemo mi unutar DAFED-a je to da predavač mora da bude iz struke i da aktivno se bavi tim poslom. Kurs nema dan i vreme, mislim, ima kad krene, onda se zna kad se održava, ali kurs zapravo se održava onda kad predavač to može da radi. Bukvalno tako funkcioniše. To su neke 2 stvari. Znači, fokusirani smo da predavač ima vremena, da stručan predavač ima vremena da se posveti tim ljudima. Tako da, i ono na čemu definitivno sad radimo u sklopu DAFED-a, kad smo kod tog neformalnog obrazovanja. Kurs se taj završi, vidite na taj kurs i on se završi i nekako nema tog još nastavka. Follow-upa. Tako je.
da se smanji još više, da se smanji taj razdor, taj gap između IT kompanija i u našem slučaju IT kompanija i kurseva. Znači, mi bismo sad želeli da odemo i korak dalje i da te IT firme nekako, ok, šta vam treba? Koji još, ok, radimo na kursima JavaScripta, jezika za programiranje, ajde kao da šta još dodatno treba, na čemu bi oni mogli da rade, pa da zaista dobiju priliku da rade u tim firmama, a plus su i super one priče, a to je da firme proberu te ljude, da ih provuku kroz testove i da ih zaposle, ili da im vrate novac za kurs, tačnije da im vrate taj novac koji su oni uložili za kurs. Mislim da su to firme spremne ako su ljudi adekvatni, tako da. Reci mi još jednu stvar što se tiče razlike između formalnog i neformalnog obrazovanja. Mi smo pričali pre početka ovog webinara, moj neki stav je da je formalno obrazovanje jako dobro u samom da ti postavlja način razmišljanja. Hvala ti što me vraćaš, izvini, malo odlutam. Da, definitivno, ljudi su pogrešno dobili očekivanja kao fakultet treba da mi da znanje. Ne, fakultet ne uliva nikom ništa u glavu. Fakultet po meni daje saznanje. I to je sasvim dovoljno da ti od toga nastaviš. Recimo, stvari koje ja pamtim sa fakulteta je bilo kad je profesor grafičkog inženjerstva i dizajna nas upoznao s nekim organizacijama, gde smo tamo imali prilike da slušamo neke ljude, upravo ono što ja sad radim na toj višoj. Praktično ja dolazim iz neke organizacije i pričam tim ljudima sliku bliže materiji. I to je za mene dovoljna vrednost koju je taj fakultet, mislim dovoljna vrednost, bilo je tu još mnogo stvari, ali hoću da kažem da definitivno ima tu određenu vrednost oko nekih drugih stvari. Možda čak i fakultet koji ima IT znači kao taj web dizajn. Možda nije morao da nas uči konkretno da dizajniramo sajtove, ali eto, mnogo je pomoglo što smo radili na alatima tehničkim, što smo možda učili kroz sve to da komuniciramo. U smislu, ljudi se prijave se na razgovor za posao, ne znaju mail da napišu, ne znaju mail da sastave ovaj. Mislim da bi fakultet mogao da pomogne u tim domenima te neke i komunikacije i tih nekih saznanja. Ne mora da bude da dajemo ono sad znanje koje je odmah tehnički primenjivo. I mislim da mi je, bez obzira koliko, eto sad kažem, išao sam 3 godine na to, ali definitivno mi je pomoglo s nekih aspekata. Recimo, imao sam prilike da na toj višoj radim i fotografiju, eto, a fotografija me pomogla u webu. Nije direktno, ali indirektno mi je to sve nekako su se kockice te spojile i sad to u mojoj profesiji meni mnogo znači. Reci mi, koliko po tebi fali to nekog praktičnog tog nekog dodira u okviru formalnog obrazovanja? Mislim, ja sam lično imao taj osjećaj dok sam ja studirao da nama je uvek falila praksa i kada ti završiš, ti si praktično izgubljen. Ti imaš neka opšta znanja, ali nemaš praktično, ne znaš ono što kažeš, ti hoćeš meso, hoćeš da znaš šta da radiš, gde da klikneš, šta da uradiš, a to sam ja recimo lično dobijao na isključivo neformalnom obrazovanju. Da, slažem se. Pa recimo, bilo je to interesantno, kad sam ja studirao, ljudi su išli bilo gde popečati potpis, kad dođe vreme prakse. Idem samo dobijem pečat i potpis, on sam slobodan. Ja sad ljudima kažem, nećete dobiti pečat i potpis dok se praksa ne prođe. U smislu, ok, ako nemamo tehničkih mogućnosti, s obzirom da su mala firma i ne možemo da primimo puno ljudi na praksu, evo zadatak, evo i sve to, i evo radi sam, kući i onda možeš da nas kontaktiraš, pitaš i sve to. I mislim da, i interesantno je bilo da sam dobio prve pozive sa fakulteta da bi došli da pričaju o studentu koji je kod mene na praksi. Iako mislim da zaista im fali vremena, ali i privreda je sama postala takva da smo kao se distancirali od toga, pošto jako često dođe puno ljudi koji studira to, a ne zna ni zašto studira, nekako. Mali broj je onih, jer na tom web dizajnu kom sam ja studirao, 60 ljudi je upisalo, od tih 60 ljudi, nas 10 se bavi web dizajnom. Tako da je velika verovatnoća da ćete dobiti ljude koji nisu dovoljno zainteresovani za taj posao. Ali opet, da. Sad, reci mi, pored tog znanja koje nudite kroz DAFET, kroz ta predavanja, ono što si rekao da je jako bitan taj networking, koliko je u suštini, pored tog druženja i pored tog networkinga koju imate u DAFED-u, bitno i to što vi stvarate jednu zajednicu
oko određene ideje za koju se zalažete. Koliko je ta zajednica nešto što prvo tebe ispunjava, a drugo što vam daje neke mogućnosti da utičete na neke odluke koje su veće od vas? Da. Pa upravo pre svega zajednica, kad stvarate grupu ljudi, kad je tu velika grupa ljudi, shvatite da imate određenu jednu kritičnu masu koja može da napravi neke promene koje su veće i od vaših ideja i želja i ambicija. I baš mi je drago jer nama je to sad ono kao, odvojili smo se ono kao, toliko nas je, čak bojim se da mi nije previše ulilo tog nekog ego tripa, samopouzdanja da ne padnem sa visine, ali definitivno bih želeo da kroz DAFED probamo i da napravimo te neke društvene promene. Znači promene u društvu koje nam se ne sviđaju, koje nemaju veze sa IT-em, koje nemaju veze sa, znači mi smo jedna grana privrede, recimo. Jedna od ideja DAFED-a koju ja imam i na kojoj bih želeo sad u buduće da radim, pošto sam deo privrede, je da praktično okupljam tu privredu zarad nekih većih društvenih promena. Jer jako često se dogodi problem da kad se pojavimo mi iz IT-a, ljudi uglavnom ne kapiraju nas. Recimo, kad sam asistirao Startitu u pronalasku prostora, i onda kad se pojavimo mi kao organizacije i koje tražimo da nam neko da prostor koji bi koštao par hiljada evra mesečno, gde se potpisuje ugovor na 5 do 10 godina i kaže, vi ste organizacije i ne finansirate se iz Evropske unije, ne finansirate se iz fondova i kao hoćete da potpišete ugovor s nama o iznajmljenju prostora. Znaš, kao ljudima je nejasno to da odakle nama taj neki novac ili ono, ne shvataju da zapravo ogromna zajednica i sve to upravo može da donese to i može da stvori neku veću stvar od samog sebe. Tako da ideja je ta neka, recimo sad da okupljamo privredu i da imamo da vidimo da li možemo međusobno da sarađujemo, da okupljamo se u vidu tih B2B događanja, znači povezivanje i sa stranim tržištima, a ujedno recimo da pravimo društvenu promenu, da kažem, da ne budem surov, ali recimo lobiranje. Zašto? Recimo, evo, skočio je porez u IT-u, jer država logično da vidi da ima prostora da uzme porez, ona će to da uzme. Ali ako bismo mi imali ogromnu, jaku zajednicu koja bi mogla da ima svoje lobiste, možda bi mi lobirali da se taj profit ne podigne, da se taj porez ne podigne. I da mi pametno uložimo taj novac na neka druga mesta. Tako da... Sad reci mi, ok, IT zajednica, tu su ljudi, mislim, prirodno se spaja oko određenih ideja, oko određenih, imaju svoj jezik, pričaju, baš specifično izuzetno. Sad, na ovim webinarima su uglavnom naša publika, su ljudi koji su vlasnici malih firmi ili žele da postanu preduzetnici, nisu isključivo u IT industriji. Pa da. Pomenuli smo zubare. Koliko je moguće se tako neka tradicionalna disciplina ili tradicionalno posao počnu da se udružuju i rade na edukaciji sopstvenih ljudi ili na prenošenju određenih informacija dalje od svog kruga kako bi jednostavno pokazali drugim potencijalnim klijentima šta oni mogu da urade? Da. Ne, spomenuli smo upravo, zubare smo uzeli za primjer. I sad ja razumem ako gledamo novosadske zubare. Ok, sad način, verovatno bi neke informacije bile poverljive. Recimo, ako ja dobijam najviše ljudi kroz promovisanje na Facebooku, ja sad ne znam, znaš, svako poslije pitanja koliko želi da deli. Ti ćeš možda reći, ja bih podelio kako pravim kampanje na Facebooku, ali recimo ja bih ti rekao, vidi, to mi donosi puno klijenata, ja možda ne bih, ali bih podelio gde nabavljam suplemente, kako dođem povoljnije, pa onda udruživanjem tim možda da dođemo do bolje cene suplemenata kod dobavljača. Mislim, jer meni koncept, recimo, ono što je bilo nekad, kako su se to zvali u vreme socijalizma, pa to neka vrsta kao nekih tih poljoprivrednih kombinata ili kako se to zove, to su bile stvari upravo koje su to radile, mislim, i upravo mi sad ovo radimo, ali na jedan malo drugačiji način. I vi od te zajednice možete u svakom trenutku da zatražite pomoć, savet, bilo šta. I onda nekako pokušamo uvijek da sklonimo taj jaz, jer ljudi, kao, ima čovek problem i rađe će da me cine lično,
i da me iscima i sad ja objašnjam samo njemu, a to bi možda zanimalo još nekog. Pa daj da u toj grupi podelimo to znanje sa ostalima. Evo, dobili smo pitanje o, recimo, otvaranju firme. Meni je neko posljedno pitanje, ako nema veze, knjigovođa to radi, taj posao, kao otvaranju firme iz radnog odnosa. Pošto sam bio na okupljanju freelancera, koji nemaju firme, koji voli da znaju nešto o otvaranju firmi, i sad smo mi tu praktično, šta smo radili, uključili smo i knjigovođu, on će dati odgovor na pitanja, mi ćemo to podeliti sa zajednicom, na konto toga da ćemo njega spomenuti u toj zajednici i da ćemo ga na neki način malo promovisati. A on je voljan da svoje znanje podeli sa drugim. Sad, to je sa nivoa tog razmene znanja, ali, mislim, druge vrste saradnje i benefita upravo mogu da nastanu iz toga. Tako da, eto. Pa, u suštini ovi webinari koje radim jeste isto neka varijanta deljenja znanja i okupljanja ljudi oko zajedničkog cilja. Svi ste vi ovde večera sa nama zato što želite da saznate nešto novo, zato što želite da možda čujete neku informaciju koja vama može da pomogne da vi vaš biznis pokrenete, i cela ova ideja oko Dafeda se meni svidela upravo zato što podržava te neke ideje za koje se ja borim i za koje ja isto guram putem ovih webinara. Da. Sad, spomenuo si, Danilo, da ima jako puno u poslednje vreme ljudi koji žele da budu predavači na neformalnom obrazovanju, a u suštini nisu vični tome. Sad, kako ti kao neko ko vrši selekciju predavača na Dafedu, kako ti biraš predavača? Koji su to neki elementi koje ti gledaš? Mislim, ovo je bitno i za sve ljude koji žele da se edukuju dodatno neformalno obrazovanje, kako bi eventualno oni mogli da gledaju koji je kvalitetan predavač i koji predavač je prava osoba za nje da im prenese to. Znači, ono što kroz Dafed uvijek pokušamo je da pratimo šta ljudi žele. Mi to radimo svakodnevno. To je svakodnevno nivou, čak i u neformalnom razgovoru pre početka webinara, ja praktično konstantno radim istraživanja što kroz tebe, što kroz druge ljude, i ne mogu da kažem da je lako. To je izuzetno teško i siguran sam da ćete napraviti greške. Recimo, upravo mene to nervira što sad svi žele da prave događaje i, znaš, kao, samo nek se dogodi. To mi je najgore, to me podsjeća na neke, ono što radi država, ono što rade i, kao, nije bitno šta, bitno je da se nešto događa. Ali zapravo je biti u dve stvari, u konzistentnosti i u težnji za konstantnim kvalitetom. A to je bit svakog preduzetničkog posla. Znači, konzistentnost i kvalitet. Kvalitet, mi recimo kod biranja predavača, ono što često tražimo savete, sad smo stekli otprilike model kako ih tražimo, ali smo za sad nezadovoljni sa nekim stvarima da nismo baš vešti da odaberemo predavača u određenim oblastima. U tom slučaju ja da tražim recimo predavača iz marketinga, recimo neko ko bi pričao o webinarima, a nisi ti, Dimitrije, ja bi verovatno kontaktirao tebe da te pitam da li poznaješ ovog čoveka i šta misliš o njemu. I mi tako kontaktiramo određenu grupu ljudi i pokušamo da dobijemo neka mišljenja, feedbackove, ili ako taj predavač je već predavao negde, pokušamo da sagledamo taj video. I onda pokušavamo da mu damo i savete kako da ga prilagodimo svojoj publici, da ne bude veliki jaz između publike i teme koje se... I sad pokušavamo jednostavno da nađemo neki automatizovani model gde bi određena grupa ljudi koja je specijalizovana za tu oblast da daje neki feedback o tom predavaču. I bez obzira na sve to, da imate 10 najboljih ljudi, recimo, koja se bavi transplantacijom zuba, evo namjerno koristim tehnike, stvari koje nisu iz IT-a, moguće je da će predavač koji bude držao predavanje biti najbolji, da će ti 10 ljudi reći on je najbolji, ali će on doći i prosto nije materijal, ne ume da prenese to znanje. Recimo, imali smo takve situacija. Zato što, recimo, predavač je bio preporučen od 7 ljudi i stvarno je svi su rekli on je najbolji u Srbiji koga možete zvati za tu temu. A čovek ne zna baš da predaje. Ja ne sumnjam da je on jako dobar u tome, ali ne ume da prenese to znanje. Ali bilo je onih koji su imali tremu, pa su rekli daj mi viski 2, samo da dođem sebi, i onda su napravili najbolje predavanje ikad na Dafedu. Jedno od tih predavanja čak ne smijem da prikažemo zato što je spominjao svoje klijente, neki je bio dosta otvoren. Tako da ljudi kad stvore taj kontakt međuljudski, onda oni pričaju o nekim stvarima kakvi inače ne biste čuli pročitali na internetu ili tako nešto.
Tako da, recimo, bilo onda isto stvari koje se ljudi trebaju paziti, recimo, jer, recimo, firme neke smatraju da rade najbolje ikad tu stvar. Mi zaista se trudimo da budemo nezavisna organizacija. Znači, u IT-u smo, ali hoćemo da budemo nezavisni. Sve firme su dobrodošle da nas podrže, ali ne i da puno utiču na toga koga ćemo mi zvati. I onda ljudi dođu iz drugih firmi i kažu, mi imamo super predavača koji to kida, razbija. Firma je ponekad spremna sve da kaže samo da bi njihov predavač se pojavio tu. I da bi bilo spomenuto da je on iz te firme. I jako često su bile, da su se predavanja, to sad jako pazimo, da se predanja ne pretvore u promociju neke firme. Ljudi to nisu došli da čuju. Mi dajemo ljudima 5 minuta u sklopu tih sponzorskih paketa, gde mogu da pričaju o čemu god hoće u vezi svoje firme. Ali daju tih 40 minuta, gledaju da to bude, da ljudi dobiju to saznanje, da dobiju taj neki kontakt direktni, da mogu da ti postave pitanje, da mogu da diskutuju s tom na tu temu. I meni je ponekad žao zato što se Dafed je nekad bio u krug, znaš, zato što je bilo malo ljudi, onda se svi gledamo u oči i onda vidiš tačno kako ljudi reaguju na stvari koje ti kažeš. A sad je neko samo u jednom pravcu i onda jako često moramo da pokrećemo diskusije da bi se ljudi otvorili da pitaju pitanje, da postave pitanje, zato što je 150 ljudi u sali ili 200 ljudi ili je predanje na engleskom ili tako nešto. Porasli ste. Da, to mi je baš drago, jer to je mesečni mita, prosto nevjerovatno. Sad smo napravili do duše malu pauzu, jer upravo to je jedna od stvari koje si mi ti nabacio kao pitanje. Jako često smo odbijali da idemo brzinom kojom su drugi očekivali. Zašto? Zato što smo imali druge poslove koje smo radili. I jako često smo možda sjajne prilike propuštali. Ali i dalje to nije usporilo rast organizacije i dalje se ona kreće nekako napred. A jako često smo, recimo, nemamo naviku da se puno sastajemo i ne volimo da se sastajemo puno, nego više se to obavimo neko preko interneta, u chatu, u pozivima, u raznim drugim komunikacijama. Do momenta kad se vidimo na Dafedu i tad pričamo. Sad nastavi sad. Reci mi, pošto su ovde, kao si napomenuo, dosta ljudi se bavi svojim privatnim biznisom, reci mi kako bi neke stvari koje ste vi uradili u Dafedu mogli oni da primene na eventualno svoj biznis? Da li ima nešto neki primjer do prakse koje bi mogao da preporučiš? Ako kažem da pokušate da zadržite kvalitet, sad to, verujem da svi to znamo, taj kvalitet. Recimo, nama je bila interesantna ta konzistentnost. Recimo, ja sam sad odlučili smo zajedno da pauziramo s Dafedom, zato što je moja koleginica Stanislava se porodila nedavno i onda smo zbog tog razloga, jer njoj je teško da se isključi iz tih stvari i prosto ja sam do duše ušao u još neke poslove, ali nikad nisam bilo je par ideja da stopiramo Dafeda neko vreme, želi smo da to bude konzistentno i jednom momentu smo dali sebi šta god da se dogodi, recimo problemi sa prostorom, držat ćemo Dafed pa makar bio napolju, bukvalno. Znači, ta neka istrajnost u tome da tim ljudima kažete, mi smo tu za vas uvek, I ta neka konstantan rad na Dafedu, jer gde god ja odem, u sklopu kog god posla odem, da li sam otišao na konferenciju, da li sam otišao s klijentom, ja nekako i dalje završimo na priči o toj zajednici. Tako da, to su neke dobre stvari i pustite druge ljude u vaše ideje. Mislim, ja nekako ponekad možda delujem dosta sebično da bi pustio druge ljude, jer kao ne smatram da rade na adekvatan način, ali pravite onu razliku između toga da li delegirate posao i da li ga decentralizujete. Decentralizovanje posla bi bilo upravo to da nekog pustite da to uradi na način koji je njemu blizak. Iako možda u početku nećete biti zadovoljni kako je on to uradio. Ali prosto da biste vi se fokusirali na ono što je bitnije, morate jednostavno prepustiti neki posao. Mislim da je to preduzetnicima najteže. Pošto imam jednu situaciju da radim za jednu IT firmu sa mnogo iskusnim ljudima koji su već dugo u svojoj profesiji, ali najveći taj problem im je da nešto prepuste da drugi to ljudi rade. Nekako žele strašno tu kontrolu svega. I mislim da je to posle kad ste postali preduzetnik i pošto evo ja sam pored Dafeda već u februaru je 4 godine koliko mi firma postoji, nekako
praktično imam strašno puno poverenja u svoje zaposlene, i ne volim da postavljam pravila od početka, nego volim da, vidi, nema pravila, ako mi se nešto ne dopadne, onda ćemo pričati o tome i pokušat ću argumentovano da ti objasnim zašto mi se to ne dopada. I sve razgovaramo argumentovano, bez neke sad, mislim, ne mogu da kažem ne umešam emocije u to, naravno, ja emocije mešam u sve, i sad počinjem da se dernjam ovde, jer ovo previše bitno za mene, ali u suštini ako mi neko objasni, da mi par dobrih argumenata, ja ću gledati da promenim svoje viđenje stvari, jer pre svega najteže menjati sebe, ali tako da. Spomenuo si da si ti vlasnik firme, sad, ako se vratimo malo i na temu, večerašnjeg razgovora o obrazovanju, kada zapošljaš novu osobu, kako ti gledaš na to, da li ona ima fakultet, nema fakultet, da li je išla na kurseve, nije išla na kurseve, da li je redovna na DAFED ili nije redovna na DAFED? Pa da, ne, interesantno, i bio sam u pravu što se tiče nekih stvari, pogrešio sam. Recimo, upravo nemam tih nekih, s obzirom da je potražnja za IT-evcima velika, tražim tu neku kao želju za učenje. Verujem da to svi tražimo, tu neku želju, tu neku strast, kao. I tražimo onu skromnost. Znaš, kao da čovjek kaže, da čovjek prizna da ne zna, jer to je teško ljudima da priznaju da ne znaju. Nego, znam sve, kidamo, i onda mu ti postaviš pitanje, on ispadne debil, tako da kažem, jer ne zna odgovor na to. A lepo mogu reći, vidi, probao sam nešto, čačko sam, ali ne znam, nešto sam pokvario, nešto sam to. Znači, naučit ću, znaš, šta je loše u tome, I ja sam spreman da uložim, i ti si sam spomenuo da si spreman da uložiš da drugi ljudi uče, za sebe, tako bukvalno i ja, upravo kad smo pričali o obrazovanju, moj najbolji osoba koju sam zaposlio, najbolji zaposleni, zapravo je završio tehničar za finalnu obradu drveta. Često ga pitam, šta si završio, da kad diskutujemo o nekim stolovima, rekao, ja volim da crtam, a Stefane, kao ti bi mogao malo to da obradimo, to drveta. Mislim, krene ta šala, ali upravo to vidio sam u njemu, tu neku iskrenost, iako je spomenuo da išao na kurseve, kao, ja sam rekao, nemoj samo, pošto imam neke, neću sad da spominjem u negativnom kontekstu, neke koji drže kurseve, baš sam rekao, ne, na crnoj listi, ne to, samo nemoj to, rekao, ajde dobro, oprostit ću ti to, ajde da probamo nešto, vidim u tebi tu neku želju, pa ćemo onda učiti. Napravi mi radni sto, pa ćete zaposliti. Da. Zašto da ne, IKEA model, kupiš IKEA sto i tamo da ga sastavi, čisto da vidiš kako razmišlja i šta je sve spreman da uradi. Tako da, bilo je momenta kad recimo ne volim mislim da smo to prevazišli kad ljudi kažu to nije u opisu mog posla, Znači, tog mog najboljeg zaposlenog, ja sam znao da pošaljem i u poštu, i sad kogo dolazi, praktično, pošto kad si mala firma, mislim, nismo mi kompanija velika, pa da sad ja imam posebnu osobu koja radi samo nabavku WC papira, mislim, vrlo dobro znamo da smo u našim firmama mi i čistačica i direktor i sve živo, i ja nekako očekujem od tih ljudi da osete tu potrebu da sami, i da je on sam rekao, daj, hoćeš ja to da ti pomognem, znaš kao, i onda to mi je, kad on oseti taj tvoj pain, što se kaže, i kaže, daj da ti pomognem ja. Preduzetnički bol. Da. Sad, spomenuo si edukaciju kao jednu od glavnih motivacija za zaposlenih, i to je nešto što i ja isto promovišem u mojoj kompaniji. Ono što je utvrđeno po nekim istraživanjima da je kod ljudi koji su završili fakultete ili imaju neke malo više plaćene poslove, nisu egzistencijalno ugroženi sa svojom platom. I mi je jedna od najvećih motivatora želja za učenjem i za samonapretkom. Sad, koliko te neke stvari ti promovišeš u svojoj firmi, ne samo kroz DAFED, nego i kroz tebe kao preduzetnika, koliko ti sa svojim zaposlenima radiš na njihovom ličnom razvoju i na učenju nekih novih skillova, nekih novih veština, koliko im daješ tu prostora da oni sami sebe razvijaju u svemu. Da, pa ne, kažem ti, ne smatram da je to stvar individualne osobe, da ona bira da li će se razvijati ili ne. Moje kao preduzetnika unutar moje firme da ponudim. Sad,
koliko se nudi, kao koliko šta ko možda ponudi. Pa ponudiš maksimalno koliko možeš. Vidi, ja bih volao da mojim zaposlenima sad platimo odlaske na najbolje konferencije u svetu, ali zaista to finansijski ne mogu da ispratim. Ali recimo, ta edukacija može da bude na više načina. Evo, ja imam tu sreću da kroz DAFED organizujemo JavaScript kurseve. I definitivno da sam dobio određeni popust kod DAFED-a, kod sopstvene organizacije, da svoje zaposlene dam na svoje kurseve. Zato što ti moji zaposleni isto tako rade na doprinos organizacije, tako što kroz moju firmu recimo rade na sajtu ili rade na, ne znam, nekim drugim stvarima vezane za DAFED. I onda definitivno ono što mogu da ponudim, kao što si ti rekao, nudim jedan dan da svako radi na čemu god hoće, mislim da je to sjajno i evo vidjet ću da ponudim ja svojoj ekipi da to mislim da toliko mogu da im omogućim, a isto tako gledam da ih pružam i da kroz ceo taj proces imaju neke stvari koje ja nešto kao ne bih volao da oni još znaju, jer mislim da prosto ne bi razumeli. Recimo, osetljiv sam što se tiče tog finansijskog dela sad, znaš, jer on može da vidi veliki iznos na toj nekoj fakturi, a ne shvata da je tebi tu i plate i cash flow i još gomilo nekih drugih stvari i troškova koje on ne može da vidi, ali vidi taj ogroman broj pa mu to još nije jasno. Ali definitivno nekim zaposlenima ću možda i to pokazati bukvalno, da budu svesni. Jako često kad radimo s klijentom, ja ih apsolutno uvek uključim u tu konverzaciju. Znači, bez straha da će mi moj zaposleni otići sa klijentom. Jer zapravo ono što ja gradim je firmu, zapravo jedan složeni sistem koji će vama da doprinese, mom klijentu da doprinese. A ne gradim sebe kao pojedinca jer samo ja mogu da vam doprinesem. I ne volim to stvaranje uskog grla. Znači, evo, bukvalno moj zaposleni, kolega moj, mrzim to zaposleni, on je moj kolega i pre neki dan sam se naljutio zato što je moj kolega, nisam naljutio, ali kao molim te, nemoj, rekao Nenad, da me tako zvati, kao pisao nešto na engleskom pa je upotrebio my boss, ask me, kao nemoj to, baš mi je ružno, znaš, kao my colleague ili nešto tako, prosto želim i da, kad imam neki problem sa klijentima, recimo, nešto nervira me kod klijenata, ja pokušavam da argumentovano objasnim šta je to što me nervira, u nadi da svi zajedno radimo na tome kako da rešimo taj problem. Iako to nema veze sa, recimo, front-ende, sa nekom vrstom programiranja koji taj moj kolega radi, ali on prosto se onda uključuje to i onda zajedno se bavimo i onda mi on kaže neke, moje iskustvo kad sam radio na studentskom poslu u fabrici kartona je bilo to i to. Aj kao, daj da ti podelim, to vrlo je dobro, možda je primenjivo na sve ovo. Ili neko životno iskustvo. Ja volim kad ljudi imaju... U suštini gradiš jednu novu porodicu. Jel ti sa tim ljudima provodiš 8 sati svaki dan minimum? Pa mislim, moj kolega Stefan, imam neke stvari u stanu, ne znam da ih spremim. Rekao, moji imaju ogromnu porodičnu kuću, garažu, sve živo, to ću ja za vikend, potrpat ćemo stvari. Vi ne možete, mene interesuju lični problemi mojih kolega. Mislim, mi smo mala firma, bukvalno smo porodica. Mislim, verovatno, ja sam iz firmi izlazio kad su dolazile do tačke 30, sad sam skontao, kad sam razmišljao o tome. Nemam pojma, valjda mi je bilo glupo kad odjednom se pojavi osoba pored mene o kome ništa ne znam, I onda sam posle uticao u tim firmama, molim vas, na menadžment sam rekao, ajde prekinite više s tim, kad čovjek dođe, nek uđe u kancelariju, ne kaže, ja sam majmun, došao sam s vama da berem banane, radim to i to, najbolje se penjem uz drvo ovako ili šta god, razumeš, daj nam neki a ne kao čovjek dođe odjednom, on je tu kao robot, pošto, ali baš interesantno, radio sam u 2 različite firme, baš zato što su ovde bili ljudi koji su nisu bili deo IT-a pa su ušli, a ovi su odmah s fakulteta bili u IT-u. Kod ovih što su s fakulteta ušli u IT, sa njima je trebalo raditi na tim ljudskim skillovima, jer recimo nisu imali studentskih šljaka, ja sam radio na građevini, to je fabrici kartona, lepio deklaracije na otrove, znači, onda strava mi je bilo iskustvo to u Americi, kad sam išao na work and travel, u restoranu brze hrane i kako sam se prodao da radim u autoservisu, pošto mi je otac lakirer, pa sam tamo nalago da se razumem u to, a nemam pojma. Ali sam na neki način uspeo da im se dopadnem i da, eto, kasnije sam skoro bio kao majstor, pošto u Americi raditi u mehaničarskom servisu je jednako sklapati Lego kocke samo na pravim automobilima, dok kod nas ovde majstor ume sve, da ispegla na kolima i tako to. Tako da, kod tih ljudi koji su došli sa faksa,
treba razvijati neke druge vrednosti. Ali sad, ovi ljudi, njima nedostaju ove sad neke vrednosti koje su se naučile na tom formalnom obrazovanju. Tako da, nekako, uvek ono nešto, ali ja kažem zajedno, daj zajedno, jer definitivno ja sam ne mogu. Znači, ako me tu knjigovođa zeza, evo, kolega je bukvalno pa neki dan odgovara klijentu na mail, rekao, Stefane, molim te, sve što se tiče tih tehničkih stvari, slobodno, osim ako imaš neku nedoumicu da komuniciramo ti i ja, pa čisto ono da se posavetuješ, a možeš i sa bilo kim drugim, tako da, i ono kad dođe do financija, do rokova i sve to, molim te, tu imam više iskustva, u ostalom. Moram ja taj koji da napravi fakturu da pošalje klijent. Reci mi, pre nego što pređemo na pitanje i odgovore, da li ima neki savet koji bi ti dao svim preduzetnicima koji nas slušaju sad i čekaju da im ti otkriješ veliku tajnu? Pa nema tu velike tajne. Znači, ako niste bili na nuli u sopstvenoj firmi, to treba da probate. I jako često ih volim ljudima da odajem sve te detalje patnje. Znači, za 4 godine koliko imam svoju firmu, budite sigurni da sam bio bar 3 puta na nuli s poslom. Mislim, ok, neko bio manje, neko bio više. Nekom treba manje vremena, nekom treba više vremena da naučite neke stvari. Ali ako ste vi čvrsto odlučeni da to postanete, ma ni ta nula, prevaziće se to sve neko. Ispozemljivaćete pare, nekad neće biti, nekad će biti dovoljno da se pokrijete na neko vreme. Ali uvijek mi je zanimljiva ona, ako radite stvari na isti način, ne možete očekivati promenu. Uvijek težite na tome da promenite to nešto. I jako je bitno u jednom momentu morate svoj posao da podelite s drugima. Nemojte da biti kontrolor koji mora da kontroliše svaki zadatak koji se uradi. Evo, ovo sa jako, sad besom govorim, zato što imam problema kod drugih ljudi, pustite druge ljude da rade svoj posao. I možda će raditi bolje od vas. I slažem se, treba zapošljavati bolje osobe od sebe, ponekad ne mora značiti da ćete te bolje osobe odmah videti da su bolje od vas. Kao recimo taj moj kolega, ne smem da mu priznam, on mnogo bolje radi stvari nego što sam ih ja radio. Ali nije od početka tako izgleda. Nam se da, ako prisustuje na ovom webinaru, gotovo. Tako da upravo to, prepustite malo drugim ljudima, ljudi će doživljavati, evo, upravo ta firma, Vega IT Sourcing, moram ih pomenuti, moji su prijatelji, porasli su jako veliki i interesantna stvar je kad sam ja odlučio da dam otkaz, ja ću to uraditi u svojoj firmi, ako neko od mojih zaposlenih da otkaz. Vlasnik firme, Saša Popović, je rekao, sjajno, ovoj državi treba mladih preduzetnika, kaže, i meni je jako drago što se ti odlučuješ na taj korak. Čak mi je nabacio i klijente, što je bilo neverovatno. Klijente, mi se bavimo na neki način istim poslom, što je neverovatno. Znači, podržite druge ljude, ponekad ta promena, jednostavno im treba promena. Mislim, ne mora znači da odlaze zato što im je loše, ali gledajte da promenite te stvari. I to, uglavnom čovjek je sam problem, sam sebi problem, što menjaj sebe i menjat ćeš i okolinu i menjat ćeš druge ljude i to, a nemoj se samo teži da promeniš drugi. Ja sam najpametniji i to sve. Ma to je glupost, mislim, to bar znamo. To je upravo i ono što je i tema cele ove priče, menjajte sebe da bi menjali druge, to radiš ti kroz DAFED, to radim ja kroz ove webinari i ti i ja kroz sve ove edukacije svaki put naučimo nešto novo, ne samo što pomognemo drugim ljudima, nego i mi sami sebe edukujemo. Mislim, stvar je isto tog pozitivnog i negativnog razmišljanja. Ono što govorimo kao, nemojte da vam čaša uvijek bude do pola prazna, od pola prazna, ili kako se tačno kaže, možda se malo zaboravim, ali nekako ja u svake stvari koju radim, ja vidim neki benefit. I svaka ta, kažem eto, fabrika kartona, građevina, ako nisam naučio ništa novo, bar sam naučio čime ne želim da se bavim u životu. Evo, gledajte, to s te strane. Bar znate, neću da se bavim građevinom, ljudi. Ok, znam da ako dođe do tog momenta da nemamo čega da živim, verovatno bi otišao to da radim. Ali imaš neke nove ciljeve i praktično znaš u kom smeru ideš. Tako je. Nažalost, ne vidimo u svim stvarima koje smo radili, ne vidimo, recimo, možda smo naučili da komuniciramo bolje,
Možda smo naučili kako da se postavimo pred određenim ljudima, kako s njima da komuniciramo, tako te neke stvari. Tako da, eto, to je I to je jedan vid neformalnog obrazovanja o čemu smo večeras pričali. Apsolutno. Ajde sad da pređemo na pitanje i odgovor. Bilo je par pitanja ovde. Vladimir pita, u kojoj si firmi radio? Radio sam, znači, u firmi Eton Digital, koja je, eto, kao što sam rekao, do 30 ljudi. Sad te firme imaju dosta ljudi, sigurno imaju do 100-tinjak, čini mi se. Zapravo moja partnerka Stanislava je tamo sad već na poziciji, zaposlili smo se praktično u istoj nedelji, ona je sad tamo već zamenik direktora i vodi čitavu ekipu ljudi. I druga firma je bila Vega IT Sourcing. Vega IT Sourcing, koja sad, znači, isto ima preko 100 ljudi. I trenutno sam sad u svojoj, koja već postoji 4 godine, i paralelno s tim radim za firmu koja se zove Codeplicity, koja isto radi u nekoj dating industriji i koja ima 15 do 20 zaposlenih. Tu radim neki marketing management. Radim malo na marketingu, na vizualnom, na praktičnom prikazivanju te firme među firmama iz Novog Sada i radim na project managementu, recimo. To su sad te neke stvari. Tako da, deo svog vremena. Kaže, Bojan pita kako prepoznati tu strast za učenjem kod nekoga? Aha, da. Pa, bio sam na dosta intervjua i sad to radim i za firmu za koju radim, često prisustvujem na tim intervjuima. Pa kažem, ja volim da vidim, da pričam o tim neuspesima i volim da pričam o tome kako je čovjek nešto pokušao, nije mu išlo. Jer se setim svog prvog CV-a, bio je sav opisan u onome kao probao sam ovo, nije uspelo, probao sam ovo, nije uspelo. I tu skromnost kod ljudi da prizna da nešto ne zna. Recimo, interesantno, pitamo čoveka da li, evo, ovo sad neki, sad ja govorim na osnovu primjera kroz koje sam, s kojima se susreo. Recimo, čovek kaže ne zna i onda mi, ok, dobro, verovatno si malo čitao o tome, pa on kaže, pa jesam malo ovo, ono, i onda ti postaviš neko pitanje i on zna odgovor na tu temu, a sad je već se pocenio u startu. I onda zapravo shvatiš da ta osoba uvek želi više, nikad nije zadovoljan i definitivno mi je to jedan od okidača da je ta osoba potencijalna i želi da radi na sebi. Onda isto koliko, recimo, ponekad ćete, ja sad još nisam imao priliku nikog da otpustim, jer nekako uvek pokušavam da toj osobi, volio bi da firma bude kao puzzle i zapravo svaka osoba koja dolazi da se uklapa u taj puzzle. I ako je moguće i da neke njegove ideje i neke njegove strasti da praktično upotrebimo za građenje te naše firme. Mislim da je to onda idealno. Svi imamo stvari koje volimo da radimo, koje ne volimo da radimo. Tako da ja težim da ljudima dam da rade to što njih najviše loži. Ali eto, prilike, znači skromnost, to je ono što tražim od ljudi, tražim da kažu da su grešili, i ne volim te formalne, kod recimo intervjua za posao, ne volim te formalne, jako formalne intervjue. Volim da su malo neozbiljni, volim da unesem tu dozu šale, kako bi se ljudi otvorili, recimo ispričali mi o pijanstvu sa fakulteta, razumeš, otkud znam. Eto, i kroz priču o tom pijanstvu ti možda skontaš neke stvari, ne znam, drugari su se napili, ja sam odveo ih kući, mislim, iz toga možda skontaš da mu je stalo do prijatelja, do tima, znaš, ne moraju da to bude ona Google pitanje gde sebe vidiš za 5 godina, mislim, otkud znam ja da sebe vidim za 5 godina, tako da, eto. Idemo dalje, kaže, Vladimir pita, kaže, interesantne su cene kurseva, postoje velike razlike, kako ocenjuješ kvalitet kurseva koji su tvoji potencijalni zaposleni pohađali? Da, jako teško pitanje. Pa zapravo pokušavam bukvalno da ispitujem ljude. Eto, opet ovo nije reklama, ali šta ću kad moram da pomenem ljude. Znači, ja te ljude nikad nisam upoznao. Krojač, krojačeva škola. Mislim, ljudi iz IT-a će to skontati, Znaš, nemam nikako mišljenja, ali sad kad je Stefan bio u toj školi i kad sam s njim prošao kroz šta su oni naučili,
njih tamo, ok, zadovoljan sam, jer definitivno je veza između firme i edukacije, jer to je firma koja u sklopu svom ima i edukaciju. Tako da, pretpostavljam da su predavači iz materije i struke. To je ono što i mi pokušavamo iz prakse, praktično. Iz prakse, tako je, da. Znači, da, iz struke, iz prakse, koji rade na praktičnom delu. Tako da, prvi kurs sam ja pohađao. Ja sam zapravo kurs JavaScripta koji organizuje DAFED napravio zbog sebe prevashodno. Na kraju sam bio najgori, verovatno, na tom kursu, jer sam otišao sad u pravcu menadžmenta, pa ne stižem da radim domaće. Nisam stigao, pa sam onda praktično ja najviše kritikovao predavača koji nam sad predaje, kod koga su svi zadovoljni, a ja sam najviše ga kritikovao. Ali prosto želim da mislim, nema ono kao koliko kurs vredi, ne znam, mislim, i razmišljam o tome kako smo mi došli do cene nekog kursa. Stvarno ne mogu... Pa po meni kurs u suštini vredi onoliko koliko vredi za tog koga pohađa. Tako je. Njemu raditi, mislim ti da ti bolje odgovor. Možda čak za nekog kursi nije neki, ne znam, visoko umni ili ne znam šta, ali ako za tu osobu koja je platila taj kurs, je taj kurs odgovarajući, za nju vredi mnogo više. Tako je. Budete kurseve sprem sebe. Ono što je neki moj savjet je gledajte da to budu predavači koji su u praksi, koji rade te stvari. Jer oni će najbolje preneti to znanje. Upravo to, ispitajte predavača, kontaktirajte predavača. Vi imate to pravo, Mi u DAFED-u definitivno nikad ne bismo odbili na pitanje ljudi, baš ljude recimo za taj feedback i uvijek pokušavamo taj feedback da izvučemo, Mislim, ispitajte predavača, to su vaši novci koje dajete, zašto ne biste dali na mestu gde je zaista potrebno, Onda, recimo, mi često ljudima kažemo nemojte ići na kurs. Kad otprilike u konverzaciji shvatimo da, pošto naši kursevi su prevashodno namenjeni ljudima koji već imaju neka osnovna znanja iz te oblasti, nisu baš za početnike. I onda mi nekako pokušamo da savjetujemo ljude, nemojte ići još, bolje da naučite prvo ovo, pa onda da... Jer mislim da je to pravi pristup. Prvo YouTube učenje sa YouTube-a, pa onda na... To, znači daj... Mislim, neću te ja naučiti da ti budeš programer, i uliti tu želju za tim da budeš programer. Daj se dogovori sa sobom da li zaista želiš to da učiš ili ne, Tako da, i ako si već ideš na taj kurs, daj onda idi, radi domaće, radi na kursima tim, Znači, aktivan budi. Idemo dalje. Kaže Nataša, kako izabrati neko kome bi prepustio deo posla, dati mu probni zadatak? Da, samo da se setim nekih situacija. Pa zapravo prvo kreneš od nekih zadataka koji su tebi postali onako ne toliko bitni. I onda lagano ga uplitati u čitavu tu priču. Znači, već recimo imam neke klijente iz Irske s kojima već imam dugu komunikaciju, već su to na sastancima već šale i priče neke van posla. I onda mi se tu poznajemo i ja recimo već pokušavam na sastanku, recimo uključiš ih u sastanke prvo. Kao pričamo o recimo nekom poslu, u smislu pričamo o skopu posla, ne pričamo o nekim cenama, jer sami ako radite sa firma sa firmom, logično i da ta firma ima taj osjećaj kad je vaš kolega zaposleni tu u vašem prisustvu, da ok, nećete sad možda onim pregovaranjima što se tiče financija i svega toga, nego sad uzimamo scope projekta, uzimamo to čemu će se raditi. I onda uključite tu vašeg zaposlenog. Evo, pričamo o novom dizajnu, ali tu je i moja koleginica, mlada dizajnerka, koja pokušava da se uključuje sastanak. Prvo im bude neprijatno, prvo ne žele da daju komentar, pa onda vi počnete da ih pitate, kao, šta ti misliš, kao, i onda se oni iznenade, kao, šta ja mislim, kao, o tome, pa da, pa čovječe, ti si deo ovoga, tvoje iskustvo je ovde isto validno i bitno i ti želiš da budeš dizajner, tako da, to su recimo načini. Sad ne vidim pitanje, nadam se da sam odgovorio na to pitanje. Da, jeste. Znači, samo probavanjem, za sve probavanje. Vladimir pita koji su tvoji klijenti konkretno, domaći, inostrani privrednici? Pa mešano je.
i to je ono bilo kao, domaći klijenti, kao, nema što se poredi, užas, ovo ono. Nije, ljudi, postavite pravila, ono. Znači, ja imam sjajne iskustva s domaćim klijentima, ali to su ugovori, to su ono, znači, ako klijenti nisu adekvatni, onda ok, avans će biti, neće biti 20, nego 50%, ok, ako i malo sumnjate da se neke stvari će se zakomplikovati. Onda sve mrzi ljude da naprave ugovor. Angažujte advokata, ne košta puno, raspitajte se. Delegirajte. Razumete, ono, znači, ja zaista više, mislim, ok, deliš klijente na dobre i loše, ali više domaći, strani, ako oni mogu da priušte cenu koju ja naplaćujem i negde preko, mada imam različite cene i za domaći i za strano tržište, tako da težimo naravno stranima, jer zato što ovde kod nas je teško naplatiti tu edukaciju klijenta. Sad bi se klijent uvredio kad bi ti njemu rekao, ti kroz ovo plaćaš meni da te ja edukujem, ono. U smislu, ja često klijentima kažem, ne treba bre vama sajt, šta će vam sajt? Zato što osetim da zapravo on će se osjećati loše, da će ogromnu sumu novca da mu napravimo sajt, a sajt je tek smo zagrebali površinu. Kako će platiti Dimitri? Tek prvi korak. Pa upravo to, kako će platiti tebe da mu uradiš ono marketing kampanju i to, ono što je... Upravo to. Znači, i onda posle ja kažem, vidite, sa vašim budžetom, sa tim kako vi vidite, nemojte trošiti pare na to, dajte se recimo samo Facebook kampanju, tako da definitivno radimo sa samo klijentima koje smatramo da su ozbiljni. Mi ih biramo. Nije da oni nas biraju, mi njih biramo, tako da... Kaže, da li tvoji zaposleni znaju engleski jezik? Apsolutno. Mislim, ja to više ni nećemo pisati oglase na engleskom, ono. Pre neki dan sam imao tu diskusiju da li pisati oglase na engleskom i na srpskom, ono. Na srpskom razmišljam, pošto se ne razumem dobro u SEO, možda zbog SEO-a bilo dobro da ima na srpskom, ali razmišljam, ono, bre, to je ono, mislim, u našem poslu je to tako normalno, mislim, prosto nisi mogao da se baviš IT-em jer su sve knjige na engleskom, ono, i sve na... Tako da, to je minimum što očekujemo, tako da. Kaže, pitate Danijela kada očekuje tvoje predavanje na TechNestu? TechNest, pa zapravo bilo je, bio sam na prvom predavanju TechNesta, mislim da je Danijela i bila, možda sad negde otprilike se sećam ljudi, fascinantna priča, evo sada pomeni taj TechNest, ako mislimo na TechNest u Čačku, zapravo pokrenuo ga je momak koji ima 18 godina, ja sam fasciniran tim čovekom, pokrenuo ga je momak koji ima 18 godina, on je toliko mentalno napredan da ne želi da studira, jer smatra da je to za njega gubljenje vremena, formalno obrazovanje. I ja sad njega pitam, ajde radimo nešto zajedno, i on kaže, sačekaj, imam maturu da završim, da, zaboravio sam skroz, tako da, ali hoću da kažem da... Ti razmišljaš o 30 godina mature. Šta rekao, da, bukvalno. Marko Ilić se zove momak i neverovatno je napredan za svoje godine i radili smo zajedno i super, neverovatna stvar. Tako da, eto, pravi primer mlade osobe koje možeš da poveriš svoj posao bez da, a verujem da ima još takvih ljudi i verujem da neki mogu izgrade iz sebe tako neku vrednost. Imam još jedno pitanje, kaže Aleksandra, da li više ceniš kada je neko usko specijalizovan ili ako je osoba radila i zna više oblasti, konkretno u vezi IT znanja? Aha, pa okej, zavisi. Recimo, sad smo skontali da mi se, recimo, moj kolega Stefan, taj moj prvi zaposleni i ja smo dizajneri koji se bave i front-end developmentom. Jer smatramo da je taj front-end, gledat ću da ne budem previše IT terminima i sve to, ali smatramo da je jako dobro da web dizajner zna i front-end, jer će adekvatni dizajn da pravi za dalju distribuciju, za dalji razvoj. Tako da, nekako od ljudi tražim da imaju ta neka, sad ne znam na šta tačno misli, da li misli na to da je recimo dizajner koji zna da radi i print i grafički dizajn, pa vidi, zavisi, ako znaš frontend i web dizajn, ne mora znači da ćemo tražiti da znaš i grafički dizajn, ali ako znaš samo web dizajn i samo te dizajn baš jako zanima, onda ćemo možda tražiti još neke druge sposobnosti. I upravo to, što ja opet kažem, kad je firma mala,
Mislim, logično da oglasi nam izgledaju kao da Supermane tražimo, Iako znamo da to nećemo dobiti u toj osobi, ali smo spremni ako dobijemo pola toga što smo tražili da će to biti Supermana. Pola Supermana, Pa sad devojku sam jednu zaposlio na poziciju dizajnera, nije još spremna da bude dizajner, postavljam si svaki dan pitanje zašto, zašto sam je dao posao, ali ona je praktično sebe na jako dobar način, da kažem, prodala se, jer je rekla, ja sam dobra u pisanju, ja bi pokušala da probudim tvoje uspavane društvene mreže, pošto vidim da Facebook nisi postavio post preko godinu dana, reko, kako me ubola, baš tamo gde me najviše boli, reko, dobro je, imaš posao, reko. U stvari, on zaposlen u marketingu. Pa definitivno bi trebao, ali mi je strava, ona hoće u pravcu dizajna, meni je dizajn ono što mi trenutno fali, jer smo mi rasuti na druge strane i praktično Stefan koji bi najviše volio da se bavi animacijom i razvojem animacijom, znači dizajnom animacija praktično, ali u programerskom smislu te reči. A on mi sad trenutno radi dizajn zato što znamo i jednu i drugu stvar, a ja isto ako nešto uzmem da počnem da radim neki dizajn, 500.000 puta se prekinem, tako da prosto ne stižem. Kaže Milan, da li je kasno početi sa učenjem programiranja posle 30? Kad sam bio otišao u Ameriku i onda sam malo pustio dizajn, tad sam bio na fakultetu, ja sam mislio gotovo je, mene će zaboraviti dizajn, nema me 6 meseci, I onda sam nekako, to je totalna glupost, znači sve je moguće, ali ti ćeš verovatno sad meni postaviti pitanje, ali kad imam 2 dece, ne spavaj, noću, vidi koliki su mi podršnjaci, šta misliš da je to Znači, kažem ti, sve je moguće, bitno je samo da li imaš želju, da li te to loži, da li ti se to sviđa. Nemoj to raditi zbog para, zato što nije IT, znači u IT-u se zarađuje mnogo, ako si, sve stvar potražnja tržišta, ako si jedinstven, imaš neki neverovatan sklop znanja, logično je da ćeš dobro da zarađuješ, jer nema puno takvih ljudi. Ali ako ti radiš ono što radi mnogo ljudi već sad na mnogo višem nivou, logično da tu cena pada. Jer to je problem naše privrede, slušajući u tim velikim kompanijama u Srbiji, zato što oni znaju da na birovu ima neverovatan broj i to fakultetski obrazovanih ljudi. Možda biraš šta hoće. Tako da, nemoj da radiš IT ako ti se to ne dopada. Imam neki osjećaj da upravo ovo što Dimitrije i mi kroz DAFED i sve druge organizacije rade. I hoćemo da kažemo da zaista možete i u drugim oblastima da uradite tu istu promenu. Ja mislim kad pričam s nekim iz Amerike, da je on spremniji da uradi više promena u Srbiji nego ja sam u svojoj zemlji i da poznajem neke stvari. Kao, prosto me neko pita, a zašto ne uradiš? Ja ću naći 100 razloga zašto ne. Pa u Srbiji sam, kao, administracija, mito, sve je to moguće prevazići. Znači, Milane, ako želiš u IT, samo napred, nikad nije kasno, znači ima dosta posla, ali mnogo odricanja, mnogo učenja treba dok dođeš do te tačke, jer prva faza je ona da uđeš u IT, da pola nekom zarađuješ para, a pola da te on plaća da se ti dalje edukuješ. I recimo ono što ljudi ne razumeju, sad da me Milan pita, ali bi me primio sad na praksu, pa vidi Milane, znači, pored troškova prostora, ja da bi sad tebi obezbedio jedno mesto, ja moram da nabavim radni sto, moram da nabavim stolicu, moram da nabavim kompjuter, moram da izdvojim vreme koje će neko izdvojiti tebi da određene stvari pomogne. Koje je u principu tebi najskuplje? Tako je. Bukvalno je to. Mislim, i onda ljudi to jako često ne cene dovoljno. Ne cene, kao, ok, nisam primio na praksu, nego si mi dao neku knjigu od 500 strana i zadatak da uradim. Pa, eto, to je ulaznica. Evo, znači, ako te zanima kako da uđeš u front-end, slobodno ostavi mail, javi mi se posle, nađi me negde na društvenoj mreži, posliju ti ja zadatak kako se ulazi u front-end development. Ima jedna knjiga od 500 strana, ima jedan zadatak, ne garantujem ti posao posle toga, ali ti garantujem još teži zadatak posle toga. Tako da, to su te neke prve stvari. Svuda delim te iste stvari. Taj čovjek će me tužiti zbog deljenja te knjige, samo gledam kako će tužba da stigne na moje. Tako da... Hvala puno Danilo, veoma žučna rasprava. Mislim, osjeti se kako je ova tema u stvari onako tebi je bliska srcu i
da si brz na jeziku kad treba nešto o tome da komentariš što se tiče edukacije. Prebrz. To su ponekad i mane, nemoj tako, nisu to vrline sve, tako da. Ok, hvala tebi, hvala ljudima koji su došli, ništa, povežimo se, dajte da budemo u kontaktu, cimajte, pitajte i daj da se ispododajemo na LinkedInu. Možda će mi nekad trebati i vaše usluge, pa ćemo sarađivati. Tako da... Ok, imate poziv, pronađite Danila na LinkedInu, dodajte ga, Bojane, pusti Danilu poruku preko Face ili preko LinkedIna, pa će ti Danilo poslati link kad to je knjizi. Povežimo se, iskoristimo ove situacije da jednostavno i mi napravimo neku vrstu zajednice kroz sve ove edukacije, da svima nama bude bolje, da mi podelimo neke naše probleme i neka rešenja tih problema, kako bismo jednostavno svi iz ovoga izvukli što bolje rezultate za nas same. Hvala vam puno što ste... Dimitri, samo još jednom pre što zatvoriš, nismo podelili jednu Dafed majicu, sjajne Dafed majice imamo. Ko prvi pronađe moj mail negde, javi mi se sa nekim pitanjem, ja ću mu da dati tu majicu. Evo, direktno, lično pitanje. Dao si dosta informacija već, gde si radio, šta si radio, možda nađe tvoj mail. Ništa, meni je ostalo samo da vam se još jednom zahvalim, prvenstveno na tome što ste pokazali inicijativu da radite na sebi, da odvojite ovi sat i 15 minuta za ovaj naš razgovor i da jednostavno saznate neke nove stvari koje vam mogu pomoći u vašem daljem radu, u napređenju vaše kompanije ili u napređenju vašeg života. Hvala Danilo još jednom što si bio gost moj večeras i vidimo se za 2 nedelje ponovo u nekom novom webinaru. Hvala tebi. Pratite nas na Facebooku, pratite nas na društvenim mrežama, na našem sajtu i čitajte e-mailove koje vam šaljem. Tu će biti pozivi za nove webinare. Puno pozdrav svima i laku noć. Ćao.